Pitanje kaže za Dekija i za Alex. Ajde, čujemo i Dragojeviće. Kaže, prvo pitanje je za Dejana. Kako se osjećaš posle poljupca sa Alex? Samo tako nastavi, budi srećan s njom, imaš osmeh na licu napokon. Jeste. Pa rekao sam već da se osjećam top. Da mi je stvarno lepo i prijamio njeno prisustvo. Sad nismo nastavili da se ljubimo posle toga, to se desilo sinoć, moramo baš malo da se upoznamo i tako dalje, itd., itd. Ali prijamio i top mi je. Stvarno, mislim, ne znam što bi dodao, meni sam malo neprijatno na pitanja, nisam navikao. Što? Pa nisam navikao na dobra pitanja, čudna pitanja, znaš, čudno mi je. Zaslužio dobra pitanja. Pa dobro, nisam navikao, čeo mi navikao, pa, sam uvijek neka testera, vrate, neka rasprava, vrate, nešto ono, pali motorku. Tako da, malo dok naviknem na ovakva pitanja... Dobro, ti ni Dalila, niste dobijali nikad ljubavno pitanje. Ne vraćam se, ne interesuje ni to, ni ta ljubav. Tiše, ljudi! Da je tu bilo ljubavi, možda bi stizala pitanja. Tako da što se tiče Aleksandre, stvarno se ljubi, top, bilo mi je lepo. I što se mene tiče, možemo da se ponovi. Evo kaže, pitanje za Aleks. Da. Ne brini što će za drugari da te osude za poljubac sa Dejanom. Mi gledaoci nećemo, svako ima pravo na svoju sreću. Tako nastavi, ste najlepši ste par. E, ovaj... Jako ste lep par. Hvala. Još vam pravi one lepe slike, one photoshopirane na Instagramu. Dobro je, malo face up. Za kod ima 11 godina na svom Instagramu. A zabranio si, ne pravi više. Pa dobro, ja sam se plašila da li će mi sad za drugari reći sram te bilo, kako možeš da se ljubiš sa čovjekom koji je do juče pričao da voli drugu ženu i tako dalje. Međutim, eto, stvarno nisam to doživjela, tako da mi je baš drago zbog toga. Dejan mi stvarno prija, eto što da kažem, lepo mi je sa njim i eto, pozdrav za to gledalca. Stvarno? Da. I meni neprijatno, stvarno ovako. Ja sam stvarno zanimljivo forever. Šta da ti kažem više, Milana? Ni za jednog dečka mi tako nije pričala kao žena. Iskreno ti. Da. Meni, ja volim što ovi sad koji se sprdaju na ovako uvek, svaka veza koju su ovde sprdali je uspela i bila najuspešnija. Ja se ne sprdam, Milana. Pa dobro. Majke mi se ne sprdam, Milane. Majke mi moje. Ajde, šta ti misliš o njima dvoma? Ja mislim da je, iskreno, vidim kako meni Alex priča svakog dana vezano za Dejana, vidim da to nije zbog kadra ili ne znam nija, kao što su mi ovdje prelazili ljudi i pričali mi o njihovim odnosima samo da bi se to čulo i da bi kao otišlo dalje. Vidim da mi Alex to priča onako iskreno i u poverenju. Ja ne bih baš odajem sve što mi je rekla, ali je onako pune neke pozitivne energije. Drago je zbog sve što se desilo. Udidila se. Da, jednu stvar ću da odam. To je da je ona, kako da kažem, drago je što ona prva osoba koju je Dejan poljubio posle 4,5 godine. Kaže, joj, zamisli, poljubio je mene posle 4,5 godine. Dobro i mamo je za novu godinu. Znaš ono, i vidim da je onako drago i da je ponosno što je baš ona ta koju je Dejan izabrao da bude eto ta osoba. Dobro, to jeste stvarno ozbiljan presedan. Da, ja sam za, Milane, iskreno. Dejano, ćeš poslušati Alex da obrišeš onu sliku gdje ličiš na... Ne znam našto. Masni harmonikaš. Mora to dobiti. Pa na njegovom Instagramu. Ma nije, na Instagramu imam par slika. Ne, samo ta jedna. Samo ta. Ostalo su ti okej. Pa da, pa onamo sam ko mečka. Obrisat ću sve slike, što ne znam da li mi je aktivan Instagram. Pošto meni Instagram uvijek sam kačao neke kršne slike. Tamo imam 130 kila na slikama. Tako da jedva čekam da izađem od ovde da pukajem neku novu, svežu sliku. Obrisat ću tu sliku, da. Obrisat ću sve što ima. Ona ti je to rekla, to ti je Alex rekla. Ne, nije rekla, nego je rekla da je užas slika. Pa jesu, stvarno treba to da obrišu, uopšte ne liči na sebe. Ima, kad pišu pre u braku, stavim tu sliku, pa posle braka stavim u snaočaru, kao Brad Pitt, ovo farbanu plavu. Majke mi jeste. Ali oči. To mora da briše. Sklanjam je. Okej, Miće, izvoli. Ali meni ova njihova priča interesantna. Ajde sad da zamislimo šta su naši dragi gledalci mislili par mjeseci s kim će Dejan ući u vezu. I na koji način, ko će biti ta djevojka. To je zaista jedna ozbiljna priča. Tako je. Znači, mislilo se šta će biti s Dejanom, kako, šta, kuda, gdje, ko će biti ta, hoće ušte biti, evo, konačno, evo, ne našao nekog, on sam sad... I to najlepšu i najatraktivniju kuću. Mislim da je to interesovanje ogromno za tu njivu priču, ko je ta djevojka, kako, šta, odjedno sad ona. I to mislim da ima ozbiljnu priču, tako da jednostavno, Dejan, Dragović je poslije braka s Dalinom i razvoda sebi našao svoje društvo sa kojom provodi vrijeme. Da li je to veza, prijateljstvo, nebitno je bitno da mu je lepe. Ja samo to jasno za to, ja najbolje za tu priču. Hvala ti, Mićo. Pitanje sljedeće za Dalilu. Dalila, kažeš da ti je...